Grozdana Olujić, Lokvin cvijet. Posvađa se reka s brdom, promeni tok, ali joj jedan rukvac ostade zaboravljen u dolini. Sad više nisi reka, zaboravljenik si. Brdo se pobednički smejalo, a rukvac snužden sahunuo. S vremenom se od njega stvori lokva, izraste trčka, a riblji narod pobeđe pred silovitom. Najezdom žaba tek sada je brdo likovano. Pogledaj se, nemaš ni riba, ni cveća, nisi ništa. Lokva od stida saži glavu, a žablje društvo se namnoši. Kakvih ih sve nije bilo, i velikih i malih, i svih i zelenih. Baš su lepotani moja deca, zadi baš valjeno uskliknu žaba krastača, pa se strže. Šta je ovo? Krastača se s negodovanjem zagleda u tek rođenu žabicu. Glas joj istina, zvonak, oči bistre, rep se još vidi. Nije strašno, ima vremena, otpračit će. Ali kakva joj je to boja? Nijedna se još žaba nije rodila bela. Otkuda ova ovde? Čija je? Obznani krastača da se pronađu roditelji bele žabe. Uzalud, belu žabu niko nije hteo da prizna svoju kćer. Odbačena i sama bela žaba poče provoditi dane ogledajući se u vodi. Nasreća zbog svoje boje poplako zaboravi i na sin i na pesmu, kad je jednoga jutra traže nečiji duboki uzdah, okrete se i pogleda oko sebe. Nigde nikoga, nafreže bela žaba sluh. Gle, pa to lokva uzdiše teško, preteško. Zagleda se u lokvu sa dna iz mulja. Dizali su se da se u lokvu, da dna mehurići zajedno s nečim tihim glasom. Taj glas je molio sunce da ga isuši, pretvori u oblak i ništa. Ružna sam odbačena, nema ni riba ni cveća. Šta će mi život? Beloj žabi se učini da to lokva ponavlja njenu sopstvenu jadikovku.
i ona je ružna i odbačena od svih, pa ipak raduje sunce i vetar, očarava let leptira i šum trske. Bela žaba se zamisli i kako nestane lokve. Izum reće trske i žabe odletiti vilin konjici i leptiri. Kako se toga ranije nije setila? Leptiri, zar neki od njih ne bi mogao da bude lokvin cvet? Bela žaba zamoli šarene lepotane da zaustanu, ali nijedan nije hteo da bude lokvin cvet. Bela žaba uzdahnu i zamoli zvezde da pomognu, obrativši se snasjaj. Nijoj, ali ova odseče. Ne pričaj gluposti, bela žabo, koja bi zvezda pristala da bude lokvin cvet. Nađi neku drugu budalu. Bela žaba se trže i van sebe od tuge obrati se suncu, koja je baš ređalo. Pre nego što postaneš zlatna ruža, gospodaru neba, zadrži se malo kod nas i budi lokvin cvet. Sunce se radoznalo, zagleda u belu žabu i odsmehnu. Ne mogu, žurim, a nema ni potrebe. Zlatnim pristima dodaće gospodar neba belu žabu, zar ne vidiš da si cvet, lokvin cvet, lokvanj? Od dodira sunčevih pristiju bela žaba oseti kako počinje da se menja, a žablji na narod u čudu počinje da se menja, a žablji narod u čuču pobeže do dna lokve i zavuče se u mulj. Ko zna koliko je tamo ostao? Kada se vratio, bele žabe nije bilo, ali je mestu gde je zamovila blisto prekrasan beli cvet, bilo je to u doba kada se svet tek stvarao. Ali lokva i lokvanj još i sad su zajedno. To je to od ovog videa. Ćao!